Bikovi u decembru, karta gubitka, karta novca, karta ljubavi. Ovo je karta koja mi ukazuje na poklon, na dar, na lepe događaje. Ovo je karta ljubavi, karta Kupidona, karta odapetih strelica koju bik spremio što se tiče ljubavi. U svakom smislu te reči, ne mora da bude ljubav prema partneru, može biti ljubav prema detetu i ljubav prema osobama koje malo ignorišu vašu ljubav, jer ova karta nešto novca koja mi ispod, meni upravo ukazuje na neku vrstu ignorisanosti koju bik trpi u svakom smislu. Zavisnost od partnera, ova karta gubitka mi govori o nekoj vrsti zavisnosti, to nije doslovno gubitak, to znači ne možete da igrate karte ako nemate partnera. Takođe, ukazuje mi i na pomoć i na obraćanje na nekim institucijama sa ovom kartom novca. Novac mi je uvek vezan za stvarno neke veće institucije, na neki veći novac, na neko nasledstvo, na neki testament, na neki prepis, na neko osiguranje, stipendiju, šta god. Završavate vi to nešto deci ili bližnjima. Vlada ženski princip, tako da pomoć možete stvarno očekivati kroz žene i preko žena. Ova karta ove ljubavi, odnosno ovog anđela i neku vrstu jednog saveta. Ja sam savet upravo našla za bikove u ovoj karti. Ovde je negde anđeli čuvari čuvaju bikove, tako da bikovi će mnoge situacije rešiti svojim bližnjima i dobit će nagradu za to. Tako da mnogo zabave, lepih druženja, provoda, igraće neke igrice, bikovi to vole, hladiće se nekim odnos što se tiče ljubavi, ali će sa nekim ispostaviti lep odnos. Mogu se malo razočarati u nekog muškarca, odnosno neku mušku figuru, što god da je. Muškarac ne mora da bude emotivan odnos u pitanju, možda bude poseban odnos. Karta sudije mi upravo ukazuje na tu vrstu, ja bih rekla, poslovnosti i dužnosti i obaveza. Veze. Tako da bikovi moraju da rešavaju neku situaciju u decembru. Odnosno, ne moraju. Trebalo bi da se pozabave nekom formalnošću, nekom sudiji je uvek karta formalnosti i već znate značenje sudije. Kad vidite sudiju, uvek označava i neozbiljnost situacije. Pripremiti novac na nešto što je u ovom kontekstu ovde može biti na poklone, možete ući u neki manji minus, što može biti i karakteristično i što jeste karakteristično za bika, ali bik voli da udovolji drugima, voli da se drugi oko njega lepo osjećaju. Neka vrsta prepisa imovine može biti čak i u pitanju, neka vrsta sređivanja osiguranja, tako da sa ovom kartom gubitka ipak bi rekla bikovima da obrate pažnju da ne uđu u baš u preveliki gubitak, odnosno da vode račun o nekim taksama, porezima, odnosno o nekim kamatama. Možda bik ima neke kamatice pa da ne ulazi iz duga u dug. Može da trpi neku vrstu kritike kroz partnera i to je izvesno, ali svakako vidimo ovde naglašeno kolebanje, ali sa ovom kartom sudija bik i poklon, bik uvek nekako iznađe neko rešenje, neki odgovor, nekako mu se nešto stvori. I imaće neku vrstu zahvalnosti od ljudi iz prošlosti. To mi je naglašeno kod bika. Nešto su, ovo je karta na kraju krajeva izbora. Neke izbore u prošlosti bikovi ste dobro pravili. Možda su neka stara prijateljstva, stare ljubavi, stare priče. Možda ste učinili neko dobro delo koje će vam se sad ovom prilikom isplatiti. E sada, savet. Savet za ljubav. Kao što je bilo u obnovima. Savet za ljubav, vernost, izašla je vernost, vernost, prijateljstvo, druženje, oslonite se na prijatelje, dragi moji bikovi, i tu ćete pronaći ljubav. To je to.